jel tako be? Čovjek je snova. Noćas mi pade na grudi da ga sačuvam od studi. Crn čovjek na crnom brancu za sobom vodi keru na lancu. Za sobom vodi keru na lancu i ona crna i crno laje. O crni stvore, reci šta je, zašto dolaziš u snove moje? Zašto dolaziš u snove moje? Govoriš da sam sve blago tvoje, zoveš me sebi u carstvo tvoje, da zveri oglođu kosti moje. Da zveri oglođu kosti moje, crni se ljudi u stroju broje, crne mi žene haljinu kroje, zar tako crne su misli tvoje? Zar tako crne su misli tvoje, crni čoveče na crnom vrancu, ja hoću pesmu i hoću život, ja nisam kera na tvom lancu. I ode čovek sa mojih grudi, a za njim kaska kera na lancu. Odnese sobom i misli crne i ode čovek na crnom vrancu.